Ej, Vlogmas, pozdrav ljudi moji, dobrodošli. Danas ću samo da vam najavim Vlogmas i neku foricu koju ćemo da kroz ovaj Vlogmas provlačimo kroz svaki klip. Danas mi je dan jako dosadan. Šta se radi, postoji takvi dani, znači imam predavanja, radim projekat neki, cel način da budem za kompom i neću nigde da idem, neću ništa da radim, tako da, samo ću da najavim Vlogmas koji se sprema od, evo, sad na vreme. Prošle godine sam polomio ruku i fazon sam bio, ajde snimam Vlogmas, to tek tamo kad sam bio u stanju uopšte nešto da radim. I oni su bili kao, o, 15. ti znaš koji datuma, ja ono, brate, nisam znao gde sam. Ove godine su mi obi ruke za sad čitave i ja da probam da snimam nešto zanimljivo koliko mogu, zato što imam baš ono ozbiljna predavanja, stvarno imam baš ozbiljno da radim na faksu, svaki nedelj imam po 7 iteracije projekta da odradim, tako da mnogo, ali to nas neće sprečiti da mi odradimo neki avlonić masić svaki dan po jedan klip, mislim da to neće biti problem. Ono pošto idemo sad na tavan je jelka. Pronašli smo jelčicu, jelčikičicu. Ona je već okićena, znači nisam je raskitio, kako kažem, prošli put. Sećate se joj jelke, pađu. Jebote, zaglavila da mi se vrata. Nisam je raskitio prošli put, tako da ćemo sada je raskitimo. Na brzinu, stojala je tamo, jel te? Kao i uvek, stojaći ovde. I od sad svaki klip ćete pisati komentar koji ukras da dodam. Znači, bit će tamo u komentarima da li žuti, crveni, beli, plavi, bilo koji ukras. I na 10. dan Vlogmasa ćemo dodavati ovako, djao, jel te? Osim za slučaj kad ja budem u Novom Sadu, jer onda neću moći da, nisam kući, onda neću moći da dodajem ukrase, ali ćemo sve to da beležimo. Kao što vidite da kući sam, došao sam na par dana i opet imam online predavanja, tako da nemam mira i kad sam kući. Da li ću imati intro ili ne za ovaj Vlogmas, radi mi ga drug, ne znam, ali od sutra će biti jedan bomba klip, očekujte baš onako jedan strava klip i nadam se ću sutra krenuti onako zanimljivi Vlogmasi, sutra igramo tekmu, Hrvati su danas prošli, sutra mi da prođemo i brate mili, svetsko prvenstvo, gori Balkan. Sad ću lepo na timelapsu lepo da raskitim, sad ću lepo na timelapsu lepo, sve to lepo. Samo što ja idem sad da raskitim jelku i da vidite koje sve ukrase imamo na raspolaganju, a i da nemamo neke ukrase, vi napišite, ćao da moći kupimo šta. Da nam jelka bude za novu godinu ovaj put. Znači, također neke ideje mi pišite za Vlogmas koje biste želili da vidite, ono zanimljive. Imam ih ja bar da, samo da se ispoštuju, da se to sve poklopi kako treba i ovaj Vlogmas ima da bude to dobar. Inače će svi klipovi izlaze u 8 sati uveče, tako 8-9, tako se naviknite pred spavanje da pogledate Vlogmas i da uživate. Sad idemo na raskićavanje jelke. To je to, nismo nešto se pretrgli prošle godine s ukrasima, ali ove godine hoćemo. Inače ja dole imam neku veću jelku, ali ova ovde je naša, ova ovde je naša. Znači zajednička, tako da nju ću kitimo. Obavezno, posle svakog klipa napišite, hoćemo da stavimo kao prvi, kao današnji, ja ću da izaberem prvi, njega ću stavimo posle. 31. stavljamo vrhić, jel te? A do tad vi birate koji će ukrasi da budu, pišite koje god boje, naći ćemo, dobro, nemoj sad, brate, da lupate. Ili ću da stavim u komentaru neke boje, pa vi onda sami izaberite. Znači, ova polica se polako popunjava svim i svačim, i soba se menja iz dana u dan, dobro, ajde, iz nedelje u nedelju. Vidjet ćemo šta će biti sve do nove godine, tako da, ko zna, nekad možda opet neki room tour, ali više bi odradio onaj room tour tamo u Novom Sadu da vidite čisto, ili stand tour da vidite gde blame, šta radim, kako radim i gde sam od 2 meseca bio. To je bilo to za ovaj vlog. Ovo više, manje više bio klip, je bio vlog. Sad idem nazad na komp, idem da učim, tako da šta da vam snimam, ceo dan kako učim. Bit će dosadno. Ali sutra vam se sprema bruka klip, zato upalite notifikaciju i vidimo se sutra.